Dobro jutro, Vanja, tebi. Dobro jutro, poštovani gledalci iz Gradske uprave Pirot. Da li je sve spremno za narednu sednicu Gradske skupštine, kojoj prethodi sutra sednica Gradskog veća, sednica Skupštine u petak, reći će nam Milena Dimitrijević, predsednica Skupštine grada. Je li sve spremno za zasedanje u petak? Tome, eto, kažem, prethodi sutra sednica Gradskog veća. Da, u petak 11. decembra sa početkom u 10 časova u sali Doma kulture zakazali smo 4. sednicu Skupštine grada po redu. Imamo 6 tačaka dnevnog reda, vidjet ćemo da će biti dopuna do petka, tako da jedna od vrlo važnih tema, a to je prva tema na dnevnom redu, to je donošenje odluke o budžetu grada Pirota za 2021. godinu, zatim kadrovskog plana gradske uprave, službe za internu reviziju i gradskog pravobranilaštva grada Pirota. Kada govorimo o samom predlogu budžeta grada, ajde da kažemo neke osnove tog predloga, šta on sve obuhvata i koliki je budžet okvirno? Budžet za 2021. godinu je projektovan u iznosu od 1.816.000.000 i on je negde za 6,19% veći u odnosu na ovogodišnji budžet. On je pripremljen na osnovu zakona o budžetskom sistemu i svih onih uputstava koje je Ministarstvo finansija Republike Srbije dalo za izradu budžeta. Ono što jeste negde novina, a deo je reforme upravljanja finansijama, to je programsko budžetiranje, tako da je ovaj budžet programski, on je pre svega investicioni, vrlo je transparentan, vrlo detaljan i realizovaće se u okviru 17 programa koji su zacrtani u budžetu. Koji su neki od tih programa? Eto, kažete, to je sada novina kada govorimo o kreiranju budžeta u Srbiji i upravo je usmerena na unapređenje ove oblasti u našoj državi. Koji su neki od tih programa? Pa neki od tih programa, znate, tu imate sada saobraćaj, infrastrukturu, građevinarstvo, zatim tu je obrazovanje, tu je energetska efikasnost, znači sve ono što grad Pirot finansira i sve što se radi, jel tako, u okviru i sve što se realizuje u okviru budžeta. Ono što je važno reći da je trebao oprez u planiranju i prihodne strane budžeta, obzirom da znamo da i u 2021. godinu ulazimo sa pandemijom virusom korona, tako da je tu bio potreban oprez, ali neka polazna osnova za planiranje bilo je ostvarenje budžeta ovogodišnjeg u prva tri meseca u prva tri kvartala ove godine i procena ostvarenja u četvrtom kvartalu. Takođe je ovde trebalo i prosto opredeliti finansijska sredstva za borbu protiv pandemije ovom virusom, naravno za finansiranje svih onih mera koje su u nadležnosti lokalne samouprave. Dakle, posebno za borbu protiv virusa su opredeljena sredstva u budžetu za narednu godinu? Svakako, svakako. Koliki je taj iznos? Ja ne znam tačan iznos da vam kažem, to je procena, znači u okviru svih, recimo, mi znamo da lokalna samouprava finansira upotrebu svih onih zaštitnih sredstava koje su potrebne i obrazovanju i domu zdravlja, znači praktično tu se pomaže svima gde je potrebno, tako da i do sada se to radilo, radilo se i u buduće, tako da je to u okviru samih programa definisano, škole, vrtić, oni su iskazali svoje potrebe, tako da ne znam tačnu sumu tih sredstava, ali u okviru svakih ovih programa su definisana sredstva i za ove namene. Ono što je sigurno, nažalost, pandemija će nas pratiti i u narednoj godini, ali za razliku od prethodne, negde svi ulazimo spremni i svesni smo šta nas može čekati što se toga tiče, a nadamo se da će što pre pandemija prestati. Do tada nam preostaje da poštujemo mere, upravo u smislu pandemije. Imate li neke informacije, pretpostavljam da ste u kontaktu sa odbornicima, hoće li biti manjeg odziva ovog puta, iako se sednica ponovo održava u sali Doma kulture, ali epidemiološka situacija je, čini se, nikad teža od početka epidemije kada govorimo o Pirotskom okrugu. Prosto tu jeste prisutna jedna nesigurnost zato što se ovde situacija iz dana u dan menja. Ja mislim da će biti sve u redu jer sam u kontaktu sa nekim odbornicima.
u stvari probala sam da iskontaktiram većinu njih i za sada je situacija dobra što se njihovog zdravlja tiče, ali vidjet ćemo do petka kako će se odvijeti situacija. Jer tu imate i ljude sada koji su zbog prisustva korone u porodici, u izolaciji, ali mislim da će biti sve u redu i da ćemo imati kvorum, jer nam je ova sednica Skupštine veoma važna, pre svega zbog usvajanja budžeta. A osim usvajanja budžeta, bit će još značajnih odluka pred odbornicima. Jedna od njih tiče se i infrastrukture, odnosno puteva na teritoriji grada. Eto, videli smo juče u našem programu, a i direktor Koridora Srbije pre nekoliko dana obišao završne radove na izgradnji Sopotske petlje. To je nešto što je u nadležnosti države. Na koje puteve se odnosi odluka koja će biti pred odbornicima u petlji? Mi treba da donesemo odluku o određivanju pravaca pružanja državnih puteva kroz naseljena mesta na teritoriji grada Pirota. Grad Pirot je izradio projekat saobraćaj i saobraćajna signalizacija na državnim putevima na teritoriji grada Pirota. Negde oko 14 km državnih puteva se pruža kroz naseljena mesta i obzirom na zakon o putevima, Skupština grada je u obavezi da odredi pravac i granice ovih puteva. Da bi se realizovao ovaj projekat, neophodno je da Skupština grada da saglasnost da donese ovu odluku, a Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture je već dalo saglasnost. Praktično nam je to potrebno i zbog realizacije ovog projekta. Rekli ste na početku, ovo je četvrta sednica ovog novog, da kažemo, poslednjeg saziva lokalnog parlamenta. Kako kao predsednica Skupštine ocenjujete rad parlamenta do sada? Ja sam zadovoljna onako kako smo funkcionisali do sada, nadam se da će tako i biti. Ono što je svima nama vrlo bitno i važno, to je da funkcionišemo na demokratskim principima, da svako ima pravo da predloži, da da svoje mišljenje, da to bude civilizovano, bez uvreda, da stvarno bude jedna atmosfera za primer. Mislim da naši građani, naši sugrađani to i zaslužuju. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Dakle, čuli ste, a osim predloga budžeta grada Pirota za 2021. godinu i odluke o prostiranju državnih puteva na teritoriji grada Pirota, još neke odluke, važne odluke, bit će pred odbornicima. Za sada 6 tačaka dnevnog reda, ukoliko ne bude bilo dopuna. Ono što je važno reći jeste da ova sednica neće biti poslednja sednica Pirotskog parlamenta u ovoj godini. Biće održana još jedna na dan grada, 28. decembar, ali ove godine izostaće tradicionalni onaj svečani deo sednice, odnosno svečana akademija, upravo zbog aktuelne epidemiološke situacije. Ova situacija razlog je što će ovog puta skupštinske klupe u gradskoj upravi biti prazne, te će sednica lokalnog parlamenta biti ponovo održana u sali Doma kulture uz poštovanje svih epidemioloških mera. Studio.